Poštovani građani, kada je bilo najteže, naši građani su uvek bili najodgovorniji. Situacija sa koronavirusom od nas zahteva maksimalnu odgovornost u danima koji su pred nama, posebno u naredne dve nedelje. Biću iskren, kao i uvek, očekujemo veliko povećanje broja zaraženih u našem gradu. Situacija je više nego ozbiljna, rekao bih čak i dramatična. Zbog situacije u kojoj se nalazimo, potrebno je da svako od nas da svoj doprinos u zaštiti naših najmilijih. I zato apelujem na sve da u narednim danima ostanete kod kuće. Bez preke potrebe ne izlazite, a šetnju, dece, druženje sa prijateljima, kumovima ostavimo za neka bolja vremena. Znam koliko smo hrabri, ali ovu borbu dobijaju mudri i strpljivi. Naša država izdvaja ogroman novac kako niko ne bi bio na gubitku, ali od vas traži samo jedno. Da ostanemo kod kuće i slušamo savete naših stručnjaka. Pobeda u ovoj borbi zahteva odgovornost svakog pojedinca ili će biti posljedice katastrofalne. Zato ostanite kod kuće.